Y pues si una nueva sería Minecraft. O la druga sezona. Znam da prve sezone ili ono što sam snimao, nije baš bilo nešto, nisam baš ni snimao sve epizode, nisam negdje imao vremena, malo me mrzelo, ali ovaj put idemo do krajaci. I onda snim ljudi, mislim da ću svaki dan da izbacim video. Svaki dan po jedna epizoda. Sutra uveče bi trebalo da izbacim. I tako i prek sutra i nak sutra. Samo neću da izbacim za novu godinu ili ti 39. uveče. Tada neću da izbacim. Zato što je tada doček. Možda izbacim. Ne znaš. Vidjet ćemo. Obavezno svi bacite like i subscribe ako već niste. Inače igraću sad s ovom strelicom. Ovo preživljavanje će da bude kao na kompjuteru, kako da vam kažem. Neće da bude onako da imam. Znate ono, kad nemate strelicu, kao vidite, ja kliknem i tam gde strelica ruši mi se blok, a imate da uključite onu i gde god kliknete ruši vam se blok, ovako sa prstom. A ovde samo gde strelica ide, tu vam se ruši blok. Idem brzo da cepam drvo, možda da radim spin run, vi mi kažete. Da li da radim spin run u Minecraftu? Da pređem sve više, da uđem u Nether i da nađem The End, ali neću to uspjeti u jednoj epizodi. Nema šanse. Okej, tamo je pećina. Idem do pećine da iskopamo kamena. Čujem spider. Oh, man! Hello! Aj, makar mi, brate, pomozi s poslom, e! Ladno mi lik pomogao. Easy. Okej. Uzimo drvo, što me živcira ovo kada izađe. Uzimo napravimo jedan crafting table, stavimo ga tu. Napravimo malo što piće. Pravimo jedan kameni pickaxe. Ajde, hvala se. Okej. Pravimo jedan kameni moč. Mačeta. I to je bilo to za sada. Popit ću ovaj crafting table. Treba će mi još kamena. Da napravim pećnicu i tako nešto. I sekira će da mi treba. Ovo je samo trenutno za početak. Ne znam ljudi, ja bi da pričam, ali ne znam šta da pričam. Samo ovo kopamo, sad je malo dosadno. WTF laga mi malo. Imam najnoviju verziju pa mi zato laga. Ja sad je 1.16, ali 1.16.100 tačka nešto, tačka 24, ne znam koliko. Jedna od najnovijih. Ok, jedna je tamo krava. Izvinite samo sekundu. Ok, morala sam na kratko da stopiram video. Nije se ništa promenilo. WTF, zašto mi laga? Laga mi zato što je najnovija verzija, pa zbog toga. Sad sam započeo novo i pa moram i da nastavim. Trebalo bi da prestane da... Može samo neko, molim vas, znači ja ovo nisam radio. Može samo neko da mi kaže kolike su šanse da se napravi krst ovako u Minecraftu. Samo neko da mi objasni. A? Tako sam mislio. Okej, imam jednu vunu. Treba mi, brate, WTF Island. Letići ostrovo. Okej, evo još jedna ovca. Okej, krećemo već na čistinu. Treba mi ovca. Pođi ovca. WTF, brate, lag. Nemam ti, glupa najnovija verzija. A daj, brate, ljudi, ljudi, ne trolam vas, znači, šta hoćete da se zakune? Ja, majke mi, ovo nisam uradio. Znači, života mi. Da li moguće, brate, još jedan? WTF? Oh my god. Ako naletim na još jedan, brate, ja izlazim. Brišem ovaj svet, nema šanse. Ili koliko, ili ono selo?
Selo ne seri. Dobre, znači neće da ga brišu. Ok, imam tri bunice. Ja mi sigurno ravinu. Dobre, našli smo selo, to je najbitnije. I u selu ima krevet, tako da. Dobro je što je na ravnici selo. Čekaj. Tako. Imam moju ruku. Inače imam skin Duck MC, mnogo mi se sviđa, brate, skin teksture to. Još bolje bi bilo kad bi se igralo na kompjuteru. Onako, sviđa mi se skin. A ne, ovo ono... Ovo mi ljudi moji kao prokleto selo. Kako, ne znam kako da vam objasnim, treba će mi hrana. Ne znam kako da vam objasnim, ljudi moji. Ovo je kao zombi apokalipsa. WTF. Ljudi moji, kao zombi apokalipsa. Kad imate ovakvu paučinu na nekim kućama u selu, u stvari na svim kućama, to znači da su se svi pretvorili u zombije. Što znači da je došlo do zombi apokalipse? Što znači da ovdje uopšte nema ovih seljaka, već zombi seljaka. I ovdje uopšte ne možete da se tradate, osim ako nemate poušun i nemate zlatnu jabuku da ih izlečite. Ne mogu, ne mogu. Ili ima ovdje? Trebalo bi ovdje da ima čas, koliko ja znam. Tu bi trebalo da ima neki, možda i nema nešto. Gde je zombi? Ok, ima čest. Ok, hrana. Perfect, ok. Imam hranu. Ok, dva krompira i dve jabuke, nije loše. Nije loše, imam krevet. Pa dobijem ove ovce. Da ih ne muče ovdje više. Ovi zombi seljaci. Tako. O, brati, imam osam. Jao, evo ovo, sad smo već na konju. Gde si, druže moj, čekaj bre da se drugo. Dobio sam krompir od njega. WTF, dobio sam ladno krompir. Dobuk šelfovi, dobri. Nisi valjda zaglobio, dobro nisam. Dobri bulk šelf, jao, nemam sekiricu. Ajde, za čas da napravimo jednu. Sekirica, evo je. Ćemo mi ovo ljudi moji da iscepamo. Treba će nam ovo za enchantment table. Poneću i ovo. Kome šta ti višak. Okej. To smo pregledali. Ove kuće tu ovdje nema ništa. Okej, ovdje nema 8 zombi. Ili mislim da ima česte za mene. Da, ima još jedan zombi seljak. Oh my god, dva emeralda. Okej. 10 krompira. 16 jabuka. Oh my god, jedna kiga. Okej. Eno tamo i bašta, ćemo sada vidimo. Ovdje bi isto trebalo. Oh my god. Daj, brate, ali ima puno. Zove se da će, brate. 26 jabuka. Au, au. Okej, ovo je dobro. Okej. Ovo je jedno od boljih sela koje sam ikada našao. Može. Kad ispečemo krompir, daje nam po tri ove bitkice, može. Krompir je dobar, sam kad ga isečete. Kad je ispečete. On je tad po tri, brate, one bitkice. Znači, četiri krompira za puno. Koliko jedem krompira. Okej, sad će padne mrak. Inventory, krevet, evo ga, okej, stavi, mogu li spavam, sleep at night, ajde, a ovdje imamo sad ovo, okej, ja ću da pogledam, imam se neki, okej, ne mogu, evo, za čas da pokupim. Okej, aj spavaj. Okej. Brate, ovca prešla preko mene. Što ti vi normalni bre. Inače, za leto sada treba da izađe verzija 1.17, ljudi moji.
znači 1.17 u toj verziji. Ostavit ću vam link u opisu da vidite šta će sve da dođe u sedam, ako hoćete. U stvari mislim od Zobra je to snimao, pazite, Zobra je snimao, znači baš šta će sve. Možda ću da vam ostavim link, ne znam, nisam siguran. Nisam 100% siguran, možda i neću, ali najvjerovatnije da neću. Ok. Laga mi zato što najnovija verzija još je u beta verziji, još nije ona kao full, i zato mi laga. Ok. Ovdje samo zombi, nek se on tu mlati. Uuuu, još jedno. Uuuu, može, još, knjiga može. Čekaj, sam joj pokupio? No, dobro, imam 25 knjige. Ovo mi ne treba, ovo šta će mi. Sam joj pogledao ovu? Nisam. Yes. Ja mogu da pokupim ovo sam? Može. Nadam se da ima čast. Da ima? Nema, ja mislim da sam ono i ne dobio, ne znam. Pre se dobivalo koliko znam. Koliko ja sam. Ok, ljudi moji, mi za jedno 20 epizoda imamo hranu. Što je način. U sljedećoj epizodi, znači, tražit ćemo rude. U ovoj sada se malo pripremamo hranu, ovo. U sljedećoj epizodi idemo dole, tražimo rude. Svako bit ću drveta za tu misiju. Hrani imamo i previše. Baš svako... Što je ovo? Ima ovaj furnace, okej. Stone, ne, nije stone ovaj bre. Sam ga bio? To je blast furnace, nije stone brate. Ej, treba će mi ovi. Ovi blokovi nam daju slabove što je cool. Koliko ih ima? 3, okej. Oni nam daju znači slabove što je stvarno cool. I od njih možemo da napravimo armor stand. Uvijek su mi trebali. Kad sam uvijek pravio teo da napravim, uvijek su mi trebali, ja nikad nisam mogao da nađem u selima, nikad, znači. Da ovu mrkvu da uzim, aj ću da uzim, koga šišu. Uzimamo i mrkvu. WTF. Laga druže moj. Okej. U redu. Šta bismo sad mogli? Imam hrane, inače imam brate hrane za ne znam koliko. Ajde ovaj medu da pretvaram. To pretvaram, o brate, au koliko ja imam, o. Au druže, 2 steka ću da imam hrane, 2 steka. Izvinite za čas. Izvijenite, moram se nazvati da stopiram opet. Imaću ovdje stack i ne znam koliko. Imaću stack. Stack i 3. I plus ovo. Tako. Au, druže, koliko hrane. Au. Čekaj. Tako. Stek i 32, koristit ću ova 32, stek ću da ostavim u inventoriju. Ovo. I ovo, okej. Pokupit ću ovaj crafting table. Okej. Tako da to bi bilo to za prvu epizodu, nadam se da ste uživali. Ako jeste, obavezno bacite like, share, subscribe, a mi se vidimo u sljedećoj epizodi. Pozdrav!